sada mi pokažeš. Dobro, ajde po... Iskra, iskra. Šta da mi pokažeš? Dobro. Idemo na strmenicu. Kakav je čas, pa? Molim. Čekaj da vidim. Šta da vidim? Šta si našla? A, dobro, ajte gore. Dobro, vidim, vidim. Jak. Gde treba da idemo? Na vrh? A gde pokazuje strelica? Da. A šta znači to crveno gore? Vidi. Okreni se. Vidi, da, da. Šta znači to crveno? Tada, tada, tada. Tako je, vidi. Gde idemo, Iskra? Pokaži mi. Gde idemo sad? Na vrh. Ajde, idemo na vrh. Šta piše? Broj 9. Broj 9. Dobro, idemo dalje, jel tako? Ajde. Ne skidaj to s drveta. Polako. Idemo gore, vidi joj tamo, na vrh. Vodu! Evo je vod. Ali su se završao 2 cm ni džara. Nisu. Ako ćemo snima, vidio neka menja. Šta si? Vidim. Vidim, vidim. Ajde, kod ije. Čekaj, vidim. Kaži, si jako čekaj me. Čekaj me. Čekaj me! Iskra! Daj ruku, još malo pa ću ja da uzem, sine. Pa je mnogo strmo. Ja vidim u strani. Tata! Molim. Da nikad nisi vidjela sve. Onda pipam se i... Možeš. Gde ćeš tu preko siblja, na stazi? Već je trava od nje. Evo, u korita ti. Pašiš, ti ga vidiš granje tu, ne možeš. Ali da mogu... Drugu. Aj, drugu ćeš da pipneš, ajde drugu gore. Možda druga može. Drugu ćeš da pipneš. Ali kao mi ovo neću ići. To mi je teško. Teško? Pa dobro, još malo i pa smo na vrhu. Važi. Evo mi sama. Broj 1 i 1 i 11. Nismo se pokali. Nismo. Ali nema više tako... Nema više uspona, toliko ovako lepo. Tako ovo lepo hodamo, mi smo mi su uživali. Lepi! Još malo da se tamo. Lepi! Gle Iku što radi, kako je. Ćao Iko! Jeste šuma. A da mi zaviš priloda. Vidi. Ovako vidi. Vidi. Iskra, ajde da vidimo ko je veći. Trava ili ti? Ko je veći? Trava. Ja sam veći. Ajde, doći, mama. Ti prva idi. Da, što da? Ajde. Ajde, otišao je. Bumbar, idi Iris, ispred. I ja. Viš, hajde. Ja! Mama! Kak je pasit?
Mama vas uplašila. Ljudi, živi sva. A mene za uši. Ne mogu se tukati. Ne, što ću izvini. Važi. Nemoj da zagiš dugo. Ne. Mama, eno vidi se Željin, je znaš? Eno je tamo, onaj špic iza, zadnji. Željana. Željin. Mama, kaži da voda će tu dijere pa tam. Dobre, neće dijere travo, ajde. Hode lepo. Tamo, ajde, prati markaciju. I evo izlazimo na vrh, ajde. Još malo? Evo tu je vrsina, samo idi stazama, ajde. Tata! Nije tu još, imamo još, ajde. Ne vidimo ono. Šta je to? Pa nemo vidim kaj je. Dobro, ajde. Ajde. Pa ne vidim kaj je ovo. Kraljevo vidiš, dobro, ajde. Vodi nas na vrh, ajde. Gledajte gađu. Čuvaj se od trave. Ma, kada da ne maši tom putom? Ne maši putom, ajde, ići. Mama! Idi, ajde, samo ti. Neće maši. Nema veze, idemo mi na vrh. Pazi. Izlaza klinaca na vrh strmenica. Bravo, to je vrh. Mi smo na vrhu! Mi smo na vrhu! Kažnika, jes! Mi smo na vrhu! Bravo! Iko? Mi smo na vrhu! Bravo, evo vidiš ovdje piše vrh strmenice, vidiš tablu? Vidimo žutu. Pa dobro, to ne bacajmo smeća, evo piše gore, plavo, vidiš vrh strmenice. Ajde ovdje kod vrha s mamom. Maju, ajde. Sad ćemo se vratimo onda i da jedemo jabuku da je vidikovac onda, ajde. Hoće se slikaš ovdje kod vrha? Ne diraj oči, molim te. Vrhu da jedem. Nećemo, tamo je lepši pogled. Idi tamo da se snimi. Pa vidiš kako je ovo. No, u. Idi. Ida. Mama će se vrati. Kako tebe, ja ne mogu, daj, ajde. Iko, Io, nemoj, nemoj, nemoj. Vidikovac. Da poraste mi velika, mama. Pa ja ću vas. Ćao. Gle ovo nogu što ti. Ćao, Io. Ćao, tata. A tata. Dobro, idi. Ali bude hladno. Neće, hladno sad nešto. Ajde tu, ću gdje krenu. Ako ti se ne jede više, ne moraš.